Jedan čovjek je želeo da zna kako Bog vidi njegovu budućnost. I onda je pribjegao nečemu što možda smo i mi u prošlosti radili, a to je uzeo je Bibliju, bio je hrišćanin, uzeo je Bibliju i onda je tako listao i zabio prst na neku stranicu i tamo gdje je stavio prst, pročitao je stih. I baciši srebrnike u crkvi iziđe i otide i obesi se. Naravno, ne želi on takvu budućnost da se obesi, da završi tako, pa je on kazao, verovatno je to greška, nije to baš Duh Sveti tako radio. Onda je ponovo kroz Bibliju još ovako je stavio prst i da vidi stih koji ima ispod prsta i onda je pročitao, a Isus mu reče, idi ti čini tako i to brzo. A greška, takva budućnost mi nije prihvatljiva. I onda je još jednom uradio i našao je sljedeći stih, što činiš, čini brzo. Bog tako ne radi. Ne možemo mi da stavimo prst u Bibliji na neku stranicu i da očekujemo, e, to je Božja volja. Kako Bog vidi našu budućnost? Mi svi to volimo da znamo. Kako bi to bilo lepo kad bi dobio neku poruku, neki email od Boga i kaže, slušaj, Miroslave, ti si moje dete, ja tebe jako volim. I evo da ti kažem za sljedeću godinu koja nastupa, 2020. Bit će to i to. Pa onda mi lepo u krupnim detaljima kaže januar, februar, mart i svakog mjeseca šta će biti. Bog tako ne radi, on drugačije radi. Meni je sada vrlo važno da razumem, a verujem i vama, kako Bog vidi, kako on gleda, kakve on oči ima. Stoji u psalmu 119. 18. stih koji vam je pisao stalno ovdje kao glavni slajd, možda da ga staviš, Gile, ako je moguće. I tamo piše, otvori moje oči da bih vidio ono što mi pokazuješ u svojim čudesima. Znači da otvori Bog oči moje da vidim i to ne u bilo čemu, nego u tvojim čudesima. I sad neko će možda kazati od vas, pa koje čudesa ja u životu imam, to je tako sve nešto mirno, kod mene tiho, dosadno, sve ide u krug jednako. Ili možda ne. Šta su to čuda, velike obaveze, jurnjava od jutra do sutra? Šta Bog pokazuje, odnosno kako on vidi našu budućnost? Otvori mi moje oči, dakle sad mi govorimo o nama, da i mi vidimo kako Bog vidi i kako je to moguće. Krenimo iz početka. Prvo da malo govorimo o očima, ne o fizičkom aspektu koje je savršeno Bog stvorio, nego o očima koje u jezičkom smislu koristimo u figurativnoj upotrebi. Mi, na primjer, govorimo, kad s nekim razgovaramo i na kraju kažemo, o da, sada vidim šta si mislio. Pa nismo mi gledali, odnosno vidjeli misli, ali kažemo tako u razgovoru kada smo razumjeli, o sada vidim to. Kada ne planiramo unaprijed našu budućnost, mi onda kažemo, bili smo kratkovidi. Bio si kratkovid i nisi video. Kada planiramo strateški, onda kažemo da smo u tome dalekovidi. To je figurativno izražavanje. Kada ignorišemo nečiji loš postupak, jer ga favorizujemo, onda gledamo kroz prste. Znate, kad mi kažemo, sad sam ti progledao kroz prste. Kada smo zatečeni ili u neverici, kažemo da belo gledamo. Razumete šta znači belo gledati? Neverica. A kada nam promakne nešto, kažemo da smo to previdjeli i promaklo nam je. Dakle, vidite kako mi u figurativnom smislu koristimo oči i gledanje i vidjeti da bi izrazili određenu situaciju razumevanja ili čak ignorisanja. Drugu situaciju koristimo gledanje kad želimo da opišemo predmete ili prirodne fenomene. Naprimjer, kada krene uragan, mi toga nemamo ovdje, mi imamo tornado malo bilo u Somboru ili ne znam gdje, nama to nije poznato. Neko moram da priča baš sad. Kada uragani, na primjer, u Americi naročito se pojavljuju, vrlo često, onda se kaže, šaljemo meteorologa u oko oluje, postoji oko tog uragana. Interesantna stvar. Imamo par zuba koje zovemo očnjaci. Kada razgovaramo s nekim licem k licu, to činimo, znate kad neko kaže da porazgovaramo u četiri oka, nekad ja se šalim pa kažem, hajde da porazgovaramo u tri oka. Šta to znači? A bit će gadno. Znači, teži razgovor. Dakle,
I Bog isto ima svoje neke izraze koje govore o videti, o očima. Božje oko u izražavanju. Evo neki aspekti. Naprimjer, njegovo sve znanje. On kaže u psalmu 94. Da li onaj koji je stvorio ljudsko oko ne može videti? Pa kako da ne? I on isto vidi. I on ima taj široki spektrum svog viđenja i svog sveznanja. Bog vidi naše misli. Vi znate citat Duha Proroštva gde kaže da Sotona ne može da čita naše misli. On samo prati naš život i prati naše poglede i mimike i onda, vrlo inteligentan, zaključuje. Jedino Bog može da čita misli i hvala Bogu što je to tako jer misli lutaju na sve strane. Slažete s njime? Jao, samo kad bi Sotona čitao misli, tek bi onda zaglavili. Bog samo čita misli, on vidi naše misli, kaže, i ono što je jako bitno kad je reč o tumačenju naših postupaka u životu, on vidi i našu motivaciju. Zašto mi nešto radimo ili ne radimo? Jer kad motivacija je u pitanju, onda se zna da postupak ima svoje olakšanje ili opravdanje ili već osudu. Na sudu se to pokušava u sudskom procesu da se prokljuvi, tako da kažemo, ali nije to uvek moguće jer motivaciju je teško pročitati. Ljudi nekad vrlo vešto mogu da slažu i da imaju masku i da pokriju svoju motivaciju. Dakle, mi smo baš prirodno darovani u tome zbog naše pale ljudske prirode. Ali Bog vidi misli, Bog vidi motivaciju. Vidi da li sam na lošem putu, kaže psalmista 139, i vodi me na put večnosti. On vidi. I zato on nekad dozvoli malo neki vetar jači, malo levo, pa te malo desno, kao krmaroš, zato što želi da nas usmeri. Pa se mi nekad čudimo, zašto je sad baš ovo došlo na mene? Pa zašto baš ovaj problem? Pa zašto baš ova nevolja? Pa on malo je okrenuo to da te malo okrene na drugu stranu. Jer nekada i nevolja ti pomogne. Naravno, mi ne želimo nevolje, Bog ne proizvodi nevolje, ali Bog dozvoli da dođe neki vetar da bi nas okrenuo na stranu koja nam pomaže da idemo u pravom smeru. Dakle, kad je reč o njegovom pravednom sudu, zašto je on pravedan, on ima tu prednost koju niko ne može da ima, to je da čita naše misli i čita naše pobude ili motivaciju. Dakle, to je aspekt sve znanja. Aspekt njegove svemoći u Jobu stoji, jer su oči njegove obraćene na putove čoveče i vidi sve korake njihove. Mi kada gledamo, na primjer, nesreću, znate, kad god je neka nesreća, ja sam gledao tih nesreća jako mnogo, putovao sam autom i uvijek sam mislio, jadni ljudi, jednog dana sam ja doživio, to je baš strašan osjećaj. Gledajući, kad vidimo nesreću, onda vozimo uvijek sporije i tako svi čini, zato se napravi kolona, onda mi vidimo nesreću na raskrsnici, pored autoputa, ali da li vidimo povrede mnogih i njihova osjećanja koje su naneta ljudima. Mi gledamo u bračni par koji je veseo i dolazi tu i sedi u crkvi ili ide u kafić uveče. Da li možda mi vidimo i provaliju u njihovom bračnom temelju? Mi gledamo u neku devojčicu ili dečaka u poslovnoj klupi u školi, ali da li vidimo maltretiranje koje ona ili on trpi u toj istoj školi? Dakle, mi vidimo, a gledanje, to je jedan trenutak. Kao što sad ja vas gledam i vi mene. Znači, to je jedan trenutak. Međutim, uviđanje situacije, razumevanje situacije zahteva procesovanje informacije, povezivanje tačaka, saosećanje i razumevanje. Ono također zahteva i akciju. Dakle, gledanje i uviđanje je sasvim nešto drugo u procesu rada i funkcije očiju. Za njega, Boga, naš izgled niti nas definiše, niti određuje našu vrednost. Opa, sad ćemo tu morati da stanemo malo. Za Boga, naš izgled niti nas definiše, niti određuje našu vrednost. A mogu da budu markirane stvari na meni, jako skupe, i kada bi se to sve razlučeno u totalu, je ogromna cifra, ali to nevredno je nas u Božjim očima. To je lepo vidjeti i ne treba da odustanemo od toga. Ako imamo mogućnosti, što lepše uvijek da se oblačimo, da se doteramo, ali to je za horizontalu, za nas. Za Boga, naš izgled nas ne definiše. A sada aspekt njegove ljubavi. U Zahariji stoji, jer ovako kaže Gospod nad vojskama, ko vas dira? Znate ko je to vas? Znači, oni koji veruju u Boga,
Hrišćani, oni koji služe Bogu, koji poštuju Boga, veoma često mogu biti izrugivani, meta napada. I Bog kaže, ko vas dira, dira, šta stoji tamo? U zenicu oka mog. Vi znate kako je to osjetljivo. To je strašno. Znači da vas tu neko pipne rukom, prstom, a ne još da ubode. Uniši se vid. Kaže, Bog ko dira vas, vas koji mene verujete i poštujete, vas koji uzdižete moje ime, vas koji svedočite o meni kao stvoritelju, dira u zenicu oka mog. Vrlo je interesantno proučiti ovaj stih koji je pisao prorok Zaharija i ovu frazu zenica oka mog. U stvari u originalu kaže, ko dira vas, malog čoveka ili ćerku. Latinska reč za zenicu je pupila, a to znači mala lutka. Vi znate kada stojite jedno pred drugim i gledate se u oči, u stvari vi, ako zapazite to i malo se fokusirate, možete sebe videti u oku druge osobe, zar ne? To znači, kad mi stojimo pred Bogom, mi kao Božja deca, mi imamo svoju sliku u njegovom oku. I kad neko napada, kaže, vas napada moju zenicu oka, jer vi ste u mom oku. Zar nije interesantna dobra slika i metafora? Kako Bog kaže da ste vi tu, tu je slika, tu si ti meni, svako od vas, jer kad je Bog nas stvarao, to nije bio samo slučajno. Bog ne stvorio sa ciljem i on brine o nama. I mi smo tu. Vaša slika, tvoja slika je u zenici njegovog oka. Kad te neko tebe dira, neko tebe progoni, neko tebe ogovara, jer ogovaranje volimo više nego hleba da jedemo i kolače. Kad to činimo, kaže, dirate u zenicu oka mog. A to jako boli. Znači, Bog osjeća. Stari zavet je pun Božjeg pun opisa o tome kako Bog vidi čoveka. I evo, pročitavat ću vam iz pete Mojsijeve šta stoji. Gospod tvoj, Bog tvoj, je Bog svih bogova, znači najjači. On je gospodar svih gospodara, nenadmašan, moćan i neverovatan. Bog. On se ne igra favorizanja, ne uzima mito, stara se da udovici siročad budu tretirane pošteno. Brine se o strancima, o njihovoj hrani i odeći. Bog tako gleda ljude. Brine se. Bog nas poziva da tretiramo druge pravedno jednako, bez obzira na poziciju ili status. Da li vi, sad smo čitali kako Bog gleda na ljude, da li vi gledate druge kao što ih Bog gleda? I moje pitanje danas jeste kako mi gledamo na ljude. Kako ja gledam ljude koji su oko mene? Na ljude koje ulicom kad prolazim, kad ih vidim? U vestima kad gledam slike? Kako ja gledam na ljude? Horizontalni odnosi sa drugim je refleksija vertikalnog odnosa sa Bogom. Naš odnos sa Bogom, naše gledanje na Boga, u stvari reflektuje kako mi gledamo na ljude. I evo sada ćemo čitati šta kaže Božja reč, Svetopismo u 3. Mojsijevi. Ne iskrivljujte pravdu, ne iskrivljujte pravdu, ne pokazujte pristrasnost prema siromašnima ili favorizovanje prema velikima, već sudite svom bližnjem pošteno, ne idite okolo i ne širite klevetu među ljudima, ne radite ništa što ugrožava život tvog suseda. Ja sam Bog, nemojte mrziti brata ili sestru u svom srcu. Nemojte se svetiti ili biti kivni na ljude oko sebe, već volite svoje susede kao same sebe. Ja sam Gospod Bog tvoj. Ovo je snažna poruka. Kako da gledamo ljude oko nas? Ono što vidimo u drugima je samo vrh ledenog jednog brega. Puno toga ima iza. I mi kad se sretnemo, kako si, dobro si, jesam, svi smo sve nešto, ja imam svoj slogan, uvijek dobro. A šta je ono iza? Da li vidimo to? Ne vidimo. Kao što taj ledeni breg samo 10% se pokazuje, 90% ga ne vidimo. Zato krmaroš i glavni pilot na brodu, Titanic, oni su vidjeli santu leda, ali su mislili, brod je jak, nov, najveći na svetu, on će razoriti sve, zaboravljajući da 90% dole možda bude ogromno. Kako gledati Božjim očima? Kako mi da gledamo ljude oko nas? Evo nekoliko aspekata
života i kako da gledamo na ljude. A gledati ljude, druge ljude, kroz saosećanja. Pitanje je, da li ste empate? Da li se osjećate sa ljudima? Ili se osjećate par minuta i onda kažete, a ne, to je ovo. I onda imamo uvijek objašnjenje i razlog da nekoga ne volimo i ne saosećamo. Kako razvijamo saosećanje prema ljudima koji su oko nas? Shvati da svaka osoba ima svoju priču. Svako od vas je jedna životna priča. Ne znamo životne priče. Premda se znamo, znamo se godina. Mi u razredu kažemo, ovo znamo se iz mladosti, iz detinjstva, išli u školu zajedno. Znamo se puno, ali ne znamo celu životnu priču. Pošto ne znaš celu životnu priču, onda nemoj da sudiš, nego saosjećaj. Drugo, razumi da ljudi nisu prepreke koje treba izbjegavati. A mi nekako ulazimo u vreme i u doba kada postajemo asocijalni. Svako gleda sebe i ljude vidimo kao prepone koje treba da preskočimo i bolje da zaobiđemo. Shvati da će nas Bog držati odgovornima za meru saosećanja koju pokazujemo prema drugima. Dakle, prvi aspekt, gledajte druge kroz saosećanje. Budite empate, poštujte ljude. Čak ako i vidiš da je kriv zato što strada. Kriv je zato što strada. Došla je posljedica. Nemojte osuđivati nego saosećanjem i kako možete pomoći. Drugi aspekt je gledati druge kroz nadu. Uvijek kad neko gledate, gledate ne kako je sada, nego šta možda bude, šta će biti sutra. To je malo futuristički, pa tako i treba. Jer gledati kako je sada možda nije najbolje, nije najlepše, nije najpozitivnije. A setite se onda i vas, kao ja da se setim sebe, kad sam ja možda bio u tim godinama, da sam ja bio možda ne najbolji. Dakle, gledati druge kroz nadu. Šta može da bude? Šta možda se stvori? Jer poznavati sebe, otkriti sebe i izgraditi sebe je jedan proces. I zato budimo oni koji ćemo pomoći drugim ljudima da upoznaju sebe, da otkriju svoje talente, šta mogu da budu i da im pomognemo da se izgrade. Gledati druge kao Božje stvorenje. Znate, u Efesima ima onaj super stih koji jako volim da čitam u Efesima 2.10 i tamo stoji. Jer smo mi njegovo remek delo. On nas je stvorio iznova u Isusu Hristu da bismo činili dobre stvari koje je planirao za nas još od davnina. Mi smo remek delo. Mi smo unikati. I on nas je stvorio, ovdje kaže, da činimo dobra dela. Mi nismo stvoreni da budemo zli i da radimo što ne valja, da budemo loši ljudi, nego smo stvoreni da budemo dobri ljudi, da činimo dobra dela. Remek delo. Mi imamo svoju vrednost. Jer remek delo znači da smo unikati, da imamo svoju vrednost. I mi imamo svoju vrednost ne zato što neki ljudi kažu da imamo svoju vrednost, nego mi imamo svoju vrednost zato što je Bog kazao da imamo svoju vrednost. Jer osjećate razliku? Mi možda vrednujemo jedni drugi, mi pohvalimo nekad, jao, strava, kako si dobar, talentovan. Mi obično se oduševljavamo s nekim specifičnim talentima u sportu, u muzici, u mogućnosti da nešto neko uradi. Ali Bog ide mnogo šire i On vrednuje nas u celosti, kao stvorena bića. I On daje vrednost. I u tome smo mi remek delo, zato što nas On vrednuje i kako nas vrednuje. Da je Bog želeo da mi budemo kao drugi, ne biste postojali, ali On je želeo vas. O Bože, hvala ti, baš si mene želeo. Da, On je želeo mene. On vas je načinio da biste vi bili vi. Da bi ti bio ti. Zbog toga te je načinio. Znate, subota ujutru 29. maja u 5 sati Bog je ustao rano, vrlo rano je tog dana ustao i pozvao je anđeli i kazao šta ćemo danas da radimo? I onda su se anđeli i Bog dogovorili da stvaraju ljude. I u 5 sati su stvorili mene u subotu ujutru, na vreme da stignem u subotnu školu i na bogosluženje. Bog ima plan. Bog nije kazao, ajde danas da stvorimo 1000 tako malo dobrih ljudi, pa sutra dan malo loših, pa onda ružnih, pa lepih, pa visokih, pa niskih. Da bude tu kombinacija dobra. Bog nema takve planove. Bog ne stvara nas, ako se sjećate onog crno-belog filma Charlie Chaplina, kako u fabrici radi, onako sve i šrafi. Bog nas nije stvorio na fabričkoj traci.
On je razmišljao u svojoj visokoj, dubokoj inteligenciji i mudrosti i kazao je, ja stvaram 29. maja u 5 sati Miroslava, ja stvaram njega da se on rodi tada, da bi poslužio, da bi učinio sa svim mojim genetskim kodom, koji je unikatni, koji nije isti kao tvoj. Ti si unikat, a pošto si unikat imaš veliku vrednost, to ti Bog kaže. Gledajmo zato ljude oko nas kao unikate. Znate, mi uđemo u muzej i gledamo slike i skulpture i divimo se jer je to specifično remak delo. Zato gledamo i ljude. Mi smo kao u jednom velikom muzeju. Gledamo zato ljude kao remek delo i tako ih cenimo. Znate, kad ovde stoji remek delo, u grčkom tekstu Novog Zaveta, umjesto remek delo stoji da smo poema. Bog kaže, ti si moja poema, moja pesma. Ti si moje remek delo, ne želim da kopiraš nekog druga. Dao sam ti darove, dao sam ti srce, sposobnosti, ličnost, iskustvo i želim da ih koristiš. Ti si poema, ti si jedna divna pesma. A mi ljudi treba da pomognemo jednim drugima da mi prepoznamo tu pesmu, da prepoznamo šta umemo i možemo i da čitamo tu pesmu sa zadovoljstvom i da pohvalimo. Mi nemamo baš u našoj kulturi to afirmaciju. Mi uvijek kažemo, bre, daj mi to, dodaj to. Mi nemamo hvala, izvolite, super si uradio. Mi nemamo tu afirmaciju, potvrdu, nego jednostavno stalno smo u nekom procesu naredbe. A sad u ovo vrijeme i negativizma i kritikovanja i jadikovanja. Neće to izaći na dobro. Sve naše ćelije su zatrovene sa time. A moramo se osloboditi. Ti nisi samo potreban u ovoj crkvi, u ovom društvu. Ti si poželjan. Znate koja je to razlika? Jao, trebamo te, nema ko da svira. Jao, trebamo te, ko će sad ovo? Pa znate, treba neko. Ne, ti si poželjan, a to je velika razlika. Ne postoje mali ljudi u Božoj porodici. Nema malih ljudi. Svaki deo je neophodan. Svaka uloga je važna. Ti si važan. Ti imaš vrednost zato što je Bog to rekao. Je te stvorio kao unikatno biće. Eto tako nas Bog gleda. A sada, mi treba da gledamo sebe Božjim očima. Mi treba da gledamo sebe Božjim očima. Jer u razgovoru sa mnogim ljudima, radim savjetovanje, čujem da mi kažu, nešto mlađi ljudi, nemam samopouzdanje. Ne verujem više sebi. Nisu sigurni u sebe. Zašto je važno da gledamo sebe Božjim očima? Nije važno kako te ljudi vide, važno je kako te Bog vidi. Zato poslušajte nekoliko savjeta. Bog je Bog. Njemu nije stalo do vaših godina. Zato nije ni čudo što je blagoslovio Avraama. Njemu nije stalo do iskustva. Zato nije čudo što je izabrao Davida, mladića, pastira, da bude car. Njemu nije stalo do muškog i ženskog roda. Zato nije ni čudo što je uzdigao Jestiru. Njemu nije stalo do vaše prošlosti, zato nije čudo što je pozvao Pavla, koji je ubio ljude i bio ubica. Njemu nije stalo do vašeg fizičkog izgleda, zato nije ni čudo što je izabrao Zaheja, malog čovjeka koji se popeo na drvo da vidi Isusa, jer bio malecki. Njemu nije stalo do tečnosti u govoru, zato nije ni čudo što je izabrao Mojsija, koji je mucao i nije bio govornik, a bio najveći vođa. 3 miliona ljudi izveo iz ropstva u obećanu zemlju. Njemu nije stalo do vašeg zanimanja. Zato nije ni čudo što je izabrao Mariju Magdalenu, koja umalo nije stradala ili bila prostitutka. U životu neki će hodati, neki će trčati, ali nikad ne zaboravite da je Bog dao i kornjači, i konju, isti broj dana da stignu u Noevu barku. Amin. To je velika vest. Dobra vest za sve nas. Tvoj put je možda naporan i težak, ali ćeš za sigurno stići do svog odredišta. Jakov je pogledao u Josifa i video dobrog sina. Braća su pogledala u Josifa i videla beskorisnog sanjara. Stalno je stanjao neke snove i uvijek tim snovima on je glavniji, a braće su služemo. Ismailci su pogledali u Josifa dok su ga vidjeli tamo bačenog u onoj jami i vidjeli roba. Petefrije je pogledao u Josifa i vidio dobrog slugu. A Petrefijeva žena
je pogledala u Josifa i videla potencijalnog ljubavnika. Lep je bio. Stražari su u Josifu videli zatvorenika. A kako su samo svi pogrešili? Svi su pogrešili. Jeste razumeli? Svi su pogrešili. Bog je pogledao u Josifa i video budućeg premijera Egipta. Nemojte se obeshrabriti onim što ljudi vide u vama. Ohrabrite se onim što Bog vidi u vama. Nikada ne potencirajte osobu, podcenjujte osobu pored sebe. Zato što nikad ne znate šta je Bog njoj dao. A znate kako mi vrlo često možemo, otkucaj, evo opet. Vaša kućna pomoćnica može postati generalni menadžer u kompaniji koja će zaposliti vaše dete. Vaš baštovan može postati predsjednik. Sjetite se Davida koji je pomazan za cara dok je još bio dete koje čuva ovce. Jestira je bila siroče, ali u stvari buduća carica. Delimo Božju ljubav i učinimo svet boljim mestom za život. Pokažite ljubav time što ćete podeliti ovu poruku onima koje volite. Podelite tako. Kažite da kako ih vidite, da ih vidite mnogo više nego oni što sami sebe cene. Sve što znam je to da se moj Bog nikada ne menja i da uvijek mene gleda Miroslava od onog dana kad me je stvorio, kad sam začet, pa kad sam se rodio, do današnjeg dana, da me on uvijek gleda pozitivno i šta ja mogu da budem i šta ću biti do kraja svog života. Nikada nije obećao, a da nije ispunio, ali samo treba čekati. Avram i Sara su čekali 25 godina. Noe je čekao 120 godina. Moji roditelji su se molili i čekali mene 15 godina. Bog kad je nešto obećao, on je ispunio. I kada je Sara tamo bila sa Avramom u onom šatoru i štrikala zub jedan, a dedica Avram popunjavao ukrštene reči i kaže baba Sara, bilo bi lepo da imamo sad tu dečaka koji trči, pa malo života. Ali nema ništa, pogledaj se, kaže. A deda Avram, onako stari, mlitavi, kaže, ali Bog je obećao. I me pratite? Bog je obećao. Ako verujete, bit će. Nije lako čekati. Znate kako na autobuskoj stanici samo treba čekamo nekad 15 minuta, a zima i duva, pa nam je lako. A šta mislite, godinama čekati? Ali ako verujemo u Boga i u njegove obećanja, mi ćemo dočekati. Bog nikada nije obećao da nije ispunio. Nikada nije ugledao nekog, a da nije pomogao. Znate, mog tate strana su bili većina, ne baš svi, ateisti. A mamina strana svi adventisti. I kad neko umri iz porodice, kao što su bili deda, baka i neko drugi, idemo na groblje i posle groblja, uvijek su ateisti kazali, sada vaša vera pomaže vama, a nama ništa. Videli su prednost vere u nečega, u Boga, u njegovo obećanje. Da će jednog dana, ako umremo, vaskrsnuti. I to obećanje je dato od onoga koji je nas stvorio, od majstora koji je mene stvorio savršeno. Da će, ako i umrem, a verujem, vaskrsnuti. Nikada nije ugledao nekoga da nije pomogao. Nikada nije čuo molitvu, a da nije uslišio. Jedino što mi volimo, ono instant, znate. Bože, tako bi mi trebalo jedno 100 evra popovne. Bože, hvala ti, ti si tako dobar. Jer može sutra, prek sutra ne mora. Ne. Volimo da Bog odmah, ali Bog nekada i čeka. Moji roditelji 15 godina da se ja rodim. Neki duže, druge stvari, celog života. Koliko puta sam slušao ljude i kažem, molim se, evo, celoga života za jednu stvar. Još Bog nije uslišio, ali znate i Bog ćuti. Držao sam ovde propoved kako je teško razumeti Boga koji ćuti. Ali Bog koji je obećao, Bog koji sluša tvoju molitvu, on će slušati onda kada je to najbolje za nas. Nikada nije našao dušu, a da nije voleo. Nikada nije našao grešnika, a da mu nije oprostio. Uvek oprašta. Kaže 7 puta 70, to znači uvek. Kao onaj navigator, znači kad pogrešimo da skrenemo levo ili desno, a na navigaciji obično ženski glas kaže da sad prvom prilikom se okrenemo
i da se vratimo. I kaže, onaj navigator kaže, sada recalculator, ne znam kako na srpskom tu kaže, znači sada ponovo izračunavam tvoju stazu. Bog uvek ponovo računa našu stazu. Mi se zabunimo, odemo negdje u bestrag, odemo u šumi, u slepu ulicu, zaglavimo. On kaže, nema veze, samo se okreni nazad, okreni se. Znate, u Bibliji to se zove u stara vremena, danas je to U-turn, okreni se, imaš kružni tok. To je bilo novo rođenje, biblijski izraz. Obrati se, okreni se, vrati se, oprošteno ti je. To je bitno da si svestan da si pobrkao lončiće i da si se zabunio i da si pogrešio i da si lupio i da si uradio loše. Ali ako si svestan toga i priznaš Bogu, On će ti oprostiti. Koristi kružni tok da se okreneš i vratiš tamo gde treba. Ovo je Bog s kojim ja volim da razgovaram. Svaki dan od trenutka kad otvorim svoje oči. Toplo ga preporučujem i vama. Amin.